Zahvaljujući naporima i sredstvima opštine Šid, meštani Molovina uskoro će dobiti vodu za piće u svojim domaćinstvima. U toku su radovi na izgradnji vodovodne mreže i pratećih objekata neophodnih za uredno vodosnabdevanje. Sa završetkom ovih radova i onih koje je pomogao Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, konačno će sva šidska sela biti prikopčana na vodovodnu mrežu kojom upravlja javno-komunalno preduzeće Vodovod Šid. Opština Šid je svojim sopstvenim sredstvima i sredstvima sekretarijata za poljoprivredu AP Vojvodine uspela da u ovoj godini 2020. započne i nadam se i završimo radove negde u septembru mesecu. Ukupna vrednost investicije je negde oko 34 miliona dinara. Siguran sam da ovi radovi koji su započeli pre nekih manje od mesec dana će biti od velike vrednosti i velikog značaja za naseljeno mesto Molovini. Sa tim ćemo zaokružiti ciklus vezan pre svega za vodosnabdevanje svih naseljenih mesta u opštini Šid i na taj način će sva sela, odnosno sa završetkom ovih radova, dobiti pijaću vodu u svakoj kući. Radovi su počeli pre mesec dana i do sada je urađeno ukupno 3 km i oko 175 metara vodovodne mreže u Molovinu. Imamo rezervoar, znači sa dve komore po 75 kubika, izuzetnog značaja za selo Molovin. Također, pored tog rezervoara se radi crpna stanica, odakle će se snabdevati vodom naseljeno mesto Molovin. Mogli ste da vidite i mrežu koja je trenutno u toku, preko 60% radova je završeno na mreži. Izgradnja vodovoda u Molovinu za dva meseca bi trebalo da bude gotova. Ova investicija, ovaj vodovod je od velikog značaja za ovo naše malo selo. U principu ljudi su zadovoljni što će da dobiju ovaj vodovod posle dugo godina, jer u zadnjih par godina mnogi imaju problem sa vodom, bunari ostaju bez vode, tako da će nam ovo mnogo značiti. Zahvaljujemo opštini Šid, pokrajini koja je ovu investiciju obezbedila, i tako da nadam se da ćemo još dosta toga u saradnji sa njima uraditi za ovo selo, kao i puteve i još mnogo toga što planiramo da radimo za selo. Ukoliko radovi budu odmicali predviđenom dinamikom, oko 120 domaćinstava u Molovinu u septembru će konačno u svojim kućama imati vodu za piće, tako neophodnu za normalan život.